Dobar dan. Dobar dan. Kako je prošao vaš? Pa dobro, lepo vreme. Imali ste dobro vreme? Imali smo i dobro vreme i dobre mušterije. Kažu da je Pirotski vašar se probio među najbolje vašare u Srbiji. Pa da vam kažem, za mene najbolje. Najbolje, garantovano. Po čemu se? Pa i po pazaru i po ljudima, meki ljudi, mirni, tihi. Nisu neki nadžapiti kao šumadinci. Nemojte, nećemo druge da pominjemo. Da. Imali ste sve uslove za rad? Sve, sve. Malo niko... prašina, ali... Pa dobro, sunce je bilo veliko. Da. Malo je možda mogla kiša, ali onda bi vam posmetalo. Da, smetalo. Kako je išla prodaje? Dobro. Šta kupuju najviše? Pa sve, razborsno sve. Ste bolje prošli nego na ranijim nekim vašarima u nekim drugim gradima? Bolje sam prošao i od prošle godine. Je li tako? Da. Znači, Pirotski vašar... Za mene je... Šabac, Negotin, Pirot, kažu. Pa, za mene je Pirot najbolji. Ja ne idem u Negotinu i u Šabcu, jer daleko mi, ja sam Leskovčanin. Odakle ste? Donja Jajna, kod Leskovca. I kako organizujete ove dane? Kad spavate, kad se odmarate, pa kad se umivate? Spavamo, to je kući život. Nema spavanje po četiri noća. Teška sad, para. Dva. Pa šta da radiš, mora da se ostane. Ovo vi sve proizvodite ili... Ne, ja proizvodim ovo, ovamo. Sve osim ovo gužuri, ali mora da dopuniš ili ne možeš ti da živiš samo od, da. Od proizvodnje. Kad idete? Pa i posle tri ćemo da se pakujemo, umorni smo mnogo. Koji je sledeći vaš? Prokuplje za mene. Prokuplje? Da, 11. Ima u Zaječaru, ne idem tamo. I dobro je prostor ovo, veliki je prostor. Lep je prostor, stvarno. Super. Baš mi je drago. Kako se zovete? Stojan Stevanović Coki. Svaka čast. Zanatska radnja Coki. Alvera, to ti. Dobar nadimak. Da, pa dedin, deda mi je bio isto. Zanatija, 111. godina zanat. Srećno. Hvala i vi da ste srećni. Znači, ovo to ti prodaje. Ovo mi, snimite. Ovo proizvodnje. To je vaše, a? Da, to je moja proizvodnja. Ovare, ove konjske. Može li da se živi od toga? Pa od toga samo ne može. Ne može. Mora da se putuje, nema, da se trguje. Nema. To, moj deda i Ćale su davali robu na kup, a sad mi mora da idemo po svaki dinar. Hvala vam lepo. Hvala i vama. Srećno, doćete ponovo. Hoćemo. Prijatno. Šefe, kako kod vas? Evo, vidite sad. Kako je prošao vaš? Slabije nego prošle godine. A za njega kaže bolje? Pa nije ni bio. Nije bio prošle godine. Ali kažu da je Pirotski vašar dobar. Dobar jeste, ali ovaj godine slabije. Gde je Pirotski vašar u Srbiji? Kažu da je među boljima. Bio je među boljima. Nadam se da će i sledeći godine da bude tako. Ali ove ne. Nema par? Nema. Kako ste prošli? Pa, da kažem da ste prošli. Će se isplati trošak? Mora. Koliko dana ste ovde bili? Četiri dana. Malo spavanje, mnogo više. Imali ste bar dobro vreme, mada je tom probilo. Baš previše. A dakle ste? Zajče. Hvala. Dođite ponovo. Biće bolje. Ume kako ide? Au, super. A? Isprogrami sad, bar dobro. Kako smo prošli? Slabo. Što? Je li dobar Pirotski vaš? Nema pare. Nema pare, a ovako organizacija? Organizacija na nivou. Kažu da je Pirotski vaš jedan od boljih u Srbiji. Jeste dobar, ali nema se pare. Nema pare, naravno. Vi prodajete sve moguće. Šta od ovoga ide najviše? Šta se prodaje? Od šta da prodajem, neki kompleti, neki kvinovi, sitnici. Tu spavate? Težak život, ali mora. Odakle ste? Negotin. Iz Negotina. Kažu da smo sad bolji vašar od vas. Je li tačno? Negotin je čuven po vašaru. Da. A kažu da je sad Pirotski bolji. Ili ja navijam da je bolji. Pa moguće. Komšija! Komšija! Evo komšija od Kagose. Evo komšija. Ajde. Komšija ima šešir, sveka. Komšija, dobar dan. Smrt fašizmu! Sloboda, Rođeš izbog te, i glavom i bradom.
Da, kako je prošlo vaš? Sve, dobro, zadovoljavajuće, malo, mada su možda malo neke stvari tu i tamo, nisu na svoje mesto, ali kako god, ide život dalje. Ide život dalje, ide. Kažu da je Pirotski vašar dobar, no, dobro, bolje. Dobro, utisak je manje više kao i svaki drugi vašar, može, živi se, može. Mogli su sve malo ove državne cene malo da se idu dole, da bi mi mogli malo bolje da radimo, ali mi se tu ne pitamo. Od nas, ali mi se tu ne pitamo. Da. E, tako. Kako ste prošli, šta ste prošli? Dobro, nešto drvinari, uglavnom sad rođače stupaju na scenu samo žene i žene i samo žene, niko više. Je bilo žene sad, prošle? Mi smo sad rođači manipulisani, mi smo sad ovo je malo ispod dole, samo su žene sad. Sad su žene glavne? Samo su žene. Žene uglavnom jedino ulozi. Imaju pare i kupaju? Uglavnoj ulozi, da. Više nema ni John Wayne, ni Clint Eastwood, ništa, to je to. Samo ženske? Samo one. Pa su bar dolazili da kupaju? Pa dobro, idu. One vode glavnu reč i to je to. Da. Znači i novac i kod njih. Da vas pitam, ja recite. Sad kao Piroćanac kažu da je Pirotski vašar među boljim vašarima. Pa ima još na mnoge mjesta ima. Dobre. Je li tako? Uslovi dobri. Pa? Imali ste dobro vreme? Dobre, kom si, kom sa. Dobro, kako se zovete? Novica Stojković, Vlasotinc. O, Vlasotinc. Vlasotinc. Svaka ja. Čast. E, tako. Živjeli srećno. Šefe, kako vašar? Super, Žimi, ti nikad bolje. Stvarno? Da si jebem sestru najsredačnije. Ali ti vera. Znaš li dobro bilo? Super, blato. Jeste prodali? Više od pola. Ostalo pred kraju. Mnogo smo zaradeli. Kako je Pirotski vašar? Nikako. Što? Nemoj ljudi pare, gospodine. Ja vam da pričam. Ovako si vašar organizacija? Super. Za organizaciju nemamo reći. Znači, tanka prodaja? Tanka prodaja, vato. Pa ima li računica neka? Ne verujem, vato. Nismo seli još na račun. 150 evra te košta samo mesto i struje. Ali kažu da je Pirotski vašar među boljima u Srbiji, stvarno? Po... Ma neko, ma im su manje neke. Da? Ne, pita me čovek koliko ima sati. Odakle si, bato? Ja, iz Vojvodine. E. Da si živi zdrav. Hvala, bato. Šefe, prijatno. Kako vaša? Pa gde mi sad nađe kad jedem? Pa, dobro. Ne mari, Miloš. Ne mari, a? Moglo je bolje, a ima i gore. Uvek ima mesta za bolje. Kaže da Pirotski vašar okej, okay, da je među boljima u Srbiji, taš? Pa ima Šabac. Šabac, dobro. E. Šabac, Pirot, Negotin. Otprilike. Kako išla prodaja? Pa onako, u odnosu na prošle godine, preprošle i naredne godine, to su bile prošle godine. Sve će se razlika, lošije. Nemoj ljudi par. Ali mora optimizam, nema kukanje. Nema kukanje, idemo dalje. Idemo dalje. Borba. Za iste pare. Odakle si, bata? Leskovac. Da si mi živi zdrav. Hvala. Prijatno. Hvala. Izvini. Ništa. Kad putuješ? Danas. I gde idete? Dalje. Kući. Sledeći vašar. Sledeći vašar. Zaječar. Neka se sreće. Hvala puno. Ajde. Ajde. A gospođa uživa, gledaj. Uživa, spava. Neka. Zato smo se borili. Šefa, hajde da vas pitam, kako ide posao? Pa nije kao prošle godine, ali... Zadovoljavajuće. Zadovoljavajuće. Kako je vaš Pirotski? Hoću da skinem, pošto je samo zadnje. Nema bolje vašar nego Pirotski. Je li tako? Kažu Šabac, Pirot, Negotin. Tako je, tri način. Je li tako? Organizacija, sve. Oni sinoć probali, kažu. Ja sam nije mogu, kaže, bez dela. Nije. To, ono, mnogo je naroda, treba pa... Mnogo naroda. Da. Mnogo naroda bilo. Dobro, neke su sreće. Ajde, ujutro ćemo. U, fino. Kako gazda? Pa dobro. Kako ste prošli? Fino, lepo. Kako ja, se zove? Znači, Papi Plus iz Friga, znači ovdje već radim koliko? Ima 5-16 godina. Najstariji sam ovdje. Kažu, Pirotski vašar već među najboljima u Srbiji. Nije tačno ko kaže. Ja sam zadovoljan, znači ovog puta sam zadovoljan. Ja kažem da je među najboljima. Kažem. Ne, da je među... Tako je, ovaj graj je za mene najbolji. Je li tako? Bez bilo... reći. Sve što je sve bilo okay, potrebno. Znači policija, tu dežura, komunalno društvo, ljudi su non stop tu, znači sve funkcioniše za sad. Sve je bilo okej. Okay. Nikad nije bilo problem. Odlično, odakle ste? Iz Svrljiga, znači dolazi. Iz Svrljiga, a dobro.
Roštilj ima, sve ima. Ima, ima, ima. Da se vrtalo nešto. Ponestao, ne, ponestao, ali danas će da bude malo nabavka i bit će opet. Dobro. Hvala vam puno. Ušteri imamo, nema na čemu. Dođite drugi put. Bože zdravlje, sledeće godine, da smo živi i zdravi, opet dolazimo. Dolazite stalno? Svaki godin. Alal vera. Svaki godin. Bravo.